Mila i Marko su bili najbolji prijatelji. Poruke svaki dan, kave bez razloga, smijeh kad nitko drugi ne kuži foru. Mislila je, znam da će biti tu kad mi zatreba. Bila je sigurna da je on uvijek uz nju. I onda je došao dan kad joj je stvarno trebalo. Poslala mu poruku, loše sam. 3 sata kasnije stigla je poruka, ajde, odmori se malo, bit će lakše. I ništa više. Nije zvao, nije pitao kako je ili treba li pomoć. I tada je shvatila, Marko nije loš. Samo nije ono što je ona mislila da jest. Nije on razočarao nju. Ona je razočarala sebe jer je očekivala previše. Često mislimo da će drugi biti kao mi, a nisu. Kad počneš gledati ljude onakvima kakvi stvarno jesu, znaš na čemu si. I ne boli toliko. Ako ti se svidjela priča i osjećaš da ti je bliska, prati me za još ovakvih iskrenih i pravih priča iz života.